Od 23. do 30. decembra na programu Radija Stara Pazova traje akcija Novogodišnja jelka, a slušaoci u svakom trenutku mogu osvojiti vredne nagrade. Svečano uručenje nagrada zakazano je za poslednji dan u godini. Radi se o jednoj zanimljivoj, igrici. Igrica je po sistemu memorije. Imamo 50 novogodišnjih kugli na našoj okićenoj jelci. Svako ima pravo da otvori dve kugle. Ukoliko uparite dve kugle ispod kojih se krije ista nagrada, osvajate nagradu. Zahvaljujući darodavcima koji su se u velikom broju odazvali učešću u našoj akciji, imamo prilike da svim našim slušalcima poklonimo nameštaj, tehniku, garderobu i mnogo vrednih nagrada. U godini kada ova radiostanica obeležava 50 godina postojanja, u prepodnevni program uvedene su novine. Jedna od njih je autorska emisija Barbare Keć-Radin, koja simbolično nosi naziv Jutarnji start sa Barbarom. U pitanju je kolažni program u trajanju od 3 sata, u kome se mi trudimo ne samo da informišemo naše slušaoce, nego i da ih zabavimo nekim interesantnim rubrikama. Ono što uvek svi vole da čuju jesu priče o zdravlju, o kućnim ljubimcima, o novim tehnologijama, ali i brojne druge zanimljivosti koje mi ponudimo u tom nekom sadržaju lepo upakovano u okviru tročasovnog druženja. Akcija Novogodišnja jelka, pored toga što ima za cilj da poveća slušanost radio stanice koja se emituje na 91,5 MHz, svakako će obradovati slušaoce uoči praznika koji nam stižu.